Pa gledajte, imam ja i prijatelje i isto poznanike koji su i Hajdukovci i koji žive tamo i koji... Znači, tamo je, evo, čaša ova, ja ne znam li bi bila ovakva. Tamo bi bio Hajduk na čaši. Hajdukov grb. Knjige ove tu bi bile samo... Nema Bekma, samo Livaja. Tako je. Jel tako? I zato kao, oni žive za Hajduk. Oni žive za Hajduk. Njima je Hajduk sve. Oni, ako sad ne osvoje, sad, kad je stvarno, sve se ide, super su i krenuli igrači sad, evo, sad smo ih spominjali, i Brekalo i Perišć. Oni će teško to, mislim, navijači, ko navijači, a igrači, naravno, će preboliti to jer znaju da je sad taj trenutak. I Dinamo nikad nije bio tako, ni ono, svi sad Dinamo nije to, nije to. Prije to nikad nije bilo. I ja mislim da oni su sad ne znam kako bi rekao... Nikad Dinamo nije bio ranjiviji, to si htio reći. Tako je. I sad mislim da navijači, ako se osvoji, To neće svijet vidjeti, ja sam u to siguran. Oni su takvi jer oni žive za taj klub. Mm-hmm. Ali kažem, ja po meni teško da će osvojiti. Po meni, to je moje mišljenje. Ali naravno svako vjeruje i isto kažem, što se tiče navijača, nemamo o čemu pričati, ni Hajduka, a pogotovo prije još.